Korica hleba, belim lukom premazana, miriše pod starom ikonom. Bosi tvoji koraci ganjakom odzvanjaju, crvenim i pustim sada. Sada. Čekrk na bunaru opominje me da je večnost blizu. Večnost. Zreli dudovi padaju poput snega. Zreli dudovi na manu mirišu. Čekaš me, ruku raširenih u svetlosti, na kapiji otvorenoj. Crne kokoške, beli sneg kljuckaju. Pomrčina kljuca bele kokoške. U žutoj ruci žuta zrna zru. Sveću palim za noć koju sam sanjao. Sipam rakijicu u zdravlje nove zore. Crne kokoške na počinak legaju. Bele kokoške, crni sneg kljucaju. Stare lišće, da li snatrišu plamenu sveće pred ikonom svetog Nikole? Po zrnevlju kuruza suze voštene kaplju. Naš petao je šaren, opasan i plodan. No jutrom kukurikne pesmu pokajanja.